Ćao društvo, evo opet da vam se malo javim. Trenutno se nalazim na mom Google nalogu, pa sam hteo da vam pokažem, pošto me mnogi pitaju gde, šta, kako da podese svoj Google nalog, pa sam rešio evo malo da vam pokažem neke stvari. Dakle, najviše je pitanja kako da se zaštitite na svom Google nalogu i kako da zaštitite da budete bezbedni jednostavno na njemu. Prvo ću vam pokazati na svom Google nalogu neke svoje aplikacije, ovde u desnom uglu imate Google aplikacije i kada to otvorite one vam se pokažu sve aplikacije koje vi imate. Znači ja imam tu dosta Googleovih aplikacija koje koristim i tako dalje i tako dalje. Ovde imate za porešavanje, to je moj nalog, ali možete isto da odete klikom na dugme ovde i na vašu sličicu i idete jednostavno na moj nalog. Znači tu ćete pronaći sva podešavanja koja su vam potrebna za vaš nalog. Ovo vam jednostavno priča zato što je Google skoro uveo dosta toga novina poslednjih godina, pa ljudi se poneki i ne snalaze baš najbolje u tome, pa ćemo vam pokazati šta sve kako ide. Dakle, ovako, ovde što se tiče aplikacija, vi imate svoj Google, Gmail i tako dalje i kada kliknete, naravno, on vodi na svoje. Evo ja imam, na primjer, moje preduzeće. Kada kliknemo na to, on odvede na moje preduzeće koje je, znači, Maxan Media, i sada ovde, znači, imate sve što vam je potrebno, znači, za vaše preduzeće. Ovo se dobija tako što idete i otvorite nalog u aplikaciji i unesete sve svoje podatke i Google vam jednostavno pošalje kovertu na vašu adresu i vi sa kodom, sa verifikacionim kodom, otprilike traje nekih nedelju dana i onda vi dobijete taj kod i verifikujete svoje preduzeće i vi ste faktički na Google. Znači, šta sve ovde ima? Imate ovde, znači možete da napravite svoj web sajt Google, kao što je Maxan Media, nije nešto baš ono što je, da možete puno toga, možete menjate teme, tekst, da ubacujete slike i tako dalje i tako dalje. Znači, čisto jednostavno da budete prisutni na mapama i u Google pretraživaču. Dakle, vratit ćemo se na moje preduzeće. Jedino ovde što malo je problematično, znači slike, klijenti koji, eto, to sam urgirao u Google da to promeni, jer kao vlasnik ne možete da ih uklonite i onda često se dešava da ljudi postavljaju svoja dvorišta, na primjer. Znači, to mi je malo totalna glupost, ali u redu. Naprimjer, evo neko se žalio na smeće u Vrbovnu i onda su to postavili i tako dalje i tako dalje. Inače, ovo sa smećem se stalno dešava na teritoriji Barajeva, ali dobro, nećemo sada o tome. Dakle, ovde imate u svoje preduzeće, dalje možete napraviti svoj oglas, znači AdWords Express, kada vi odete na AdWords Express, tu možete napraviti svoj oglas, možete da reklamirate svoj video, možete da pravite svoju reklamu, pa da je reklamirate i tako dalje i tako dalje. Evo, nećemo dugo o ovome, znači hteo sam da vam pokažem podešavanja, tako da ćemo sada otići na moj nalog, znači kako da podesite svoj Google nalog, da ostanete i bezbedni, a i da podesite, na primjer, koje reklame želite da vidite, koje ne želite da vidite i tako dalje. Znači, idemo na moj nalog, kliknete moj nalog, isto i u Gmailu, znači kad ste u Gmailu isto imate to moj nalog ili my account, pošto ja tamo imam na engleskom i sada vi znači imate ove kontrolišti, zaštitite nalog i to sve na jednom mestu, znači sve vam je ovde bukvalno i
mislim da, ne znam, malo proverite sve to i bit će vam sve najjasnije. Ovde neću trenutno ulaziti, tu su moji lični podaci i privatnost, inače savjetujem da ne pokazujete svoj mail, trebalo bi da sakrijete, i svoje brojeve telefona. Znači, ovde imate prijavljivanje na Google, aktivnost sa uređaja i događaja u vezi sa bezbednošću, znači kad kliknete na to, on će da vam otvori ko vam je trenutno, znači znači ovo je moj kompjuter, ovo je moj telefon i tako. Znači, rekli smo da ćemo na lične podatke i sada znači podešavanje naloga. Šta sam hteo? Znači ovde je podešavanje za karticu i tako, znači možete podesiti svoju platnu karticu na Google i tako dalje i tako dalje. Šta sam hteo? Hteo sam ovo da vam pokažem, znači podešavanje oglasa. Znači kliknete na podešavanje oglasa i odete, znači upravljate podešavanjem oglasa. To je dobro, znači da kontrolišete ako imate unovčavanje na YouTube-u i tako dalje, šta vas interesuje. Znači i sada ovde imate, znači sva vaša interesovanja su tu. Neka dodaje Google, neke možete i vi da dodajete, znači ja obično imam sve, tako da možda i malo preterano i tako dalje, ali jednostavno volim reklame i to je, znači ovde možete da vidite sva vaša interesovanja i teme koje vam se sviđaju, teme koje vam se ne sviđaju, znači možete da dodate temu koja vam se ne sviđa. Ovaj Bollywood mi je stalno nešto iskakao, pa eto sad trenutno mi se ne sviđa. I znači ovde bukvalno personalizujete svoje oglase koji će onda da se pojavljuju na internetu, znači i to ne samo na YouTube-u, već i na vašem mobilnom telefonu. Znači to je ono što se radi, na primjer ako ukucate negde Jaguar, naravno pokazat će vam se Jaguar reklama. Znači ako ukucate na Google profilu reč Jaguar, pokazat će vam se sve, znači od svake rečenice će vam se pokazati neka reklama koja je povezana sa tom rečenicom. Dakle, ovde na kraju imate, to možete da pročitate kako Google funkcioniše sa oglasima, a ovde dole imate sledeće, znači onemogućite dodatne oglase. Kada kliknete na to, znači imat ćete, redirektora će vas na opt-out, znači ovde su sve A-choices, znači i A-choices će sada da skenira sve, znači marketinške agencije koje Google, s kojim Google sarađuje. Znači evo, pustit ćemo da skenira. I on će tu da izbaci sve, znači bukvalno sve one koje vas prate i znači povezano je sa onim vašim interesovanjima. Dakle, skenira još uvek, malo je to sporije, pošto ja imam dosta toga, znači ovde. Dakle, još uvek snima. Ovde mi, znači, ja imam tu, pogledajte koliko njih prati. Znači, ovde je Ghostery, to isto možete da instalirate, ali ne morate. Znači, pomoću njega možete da blokujete reklame, ali to uopšte... I sada je otvorio i sada ću ja morati malo da stopiram, pa ćemo u sledećem videu dalje, znači, proverite sve ovo i pogledajte, znači, tako možete da, znači, ako selektujete ovo, možete da isključite